Šta te možda najviše iznenadilo u obrazovnom sistemu? Profesionalnost i proaktivnost. Ako neko želi da bude bogat, on neće biti Nije učitelj. profesija za vas. Blagosloveni smo i time što živimo u zemlji koja nam omogućava sve to. Mi možemo da izrazimo svoju veru slobodno ovde i mislim da ne bih živela ovde da to nije tako. Pozdrav svima i dobrodošli nazad na podcast Dubai na balkanski način. Danas pričamo o temi koju ste često tražili, kako izgleda raditi kao učitelj u Dubaju i da li naši ljudi ovde mogu da grade karijeru u obrazovanju. Moja gošća je Milica, učiteljica koja živi i radi u Dubaju i neko ko je veoma aktivan u zajednici kroz rad sa decom i porodicama sa Balkana. Pričat ćemo o poslu, izazovima života u inostranstvu i o tome kako sačuvati identitet daleko od kuće. Milice, dobrodošla. Hvala puno. Hajde, volio bih da krenemo negde od samog početka. Koliko si dugo u Dubaju i kako su izgledali neki tvoji prvi meseci ovde? Ja sam u Dubaju već 12 godina. 12 godina neplanirano. Došla sam nakon što sam završila svoje studije. Studirala sam italijanski na Filološkom u Beogradu i onda sam odlučila da se zaputim u Dubaji i ovde ostala. Da. Nije bilo plana da li da se ostaje duže ili da li da se ostaje kraće, ali eto, tako se desilo i tu sam. Reci mi, šta ti je bila možda negde najveća razlika u odnosu na život kod kuće kada si prvi put stigla? Najveća razlika mi je bila to što nije lako hodati baš svuda. Istina. Da, Evropa je malo drugačija što se toga tiče i zaista, znaš i ti, u Srbiji mi hodamo svuda ili koristimo gradski prevoz, međutim ovde to nije baš najlakša stvar i onda sam ja nekako krenula da to radim kad sam stigla ovde, međutim vrlo brzo sam skapirala da to nije baš normalizovano ovde. Eto, to je bio najveći šok. A što se profesionalnog života tiče, nisam imala većih šokova iz razloga što ja nisam radila u Srbiji uopšte. Ja sam završila svoje studije i nisam imala profesionalno iskustvo nikakvo u Srbiji, tako da je ovde bilo moje prvo iskustvo i neko možda kaže da sam blagoslovena time, a neko kaže možda je trebalo da kreneš u Srbiji prvo čisto da vidiš da se navikneš na naš sistem. Međutim, eto, ovde sam ostala, ovde sam radila i nije bilo nekih šokova. Međutim, posle sam krenula da uviđam razlike. Da li je postojao možda trenutak onda kada si shvatila da ipak želiš da ostaneš ovde duže? Da, bio je trenutak jedan, malo kasnije. Ja sam dosta dugo radila u vrtićima prvo i u early learning centrima, kako ih ovde zovu. I onda sam se u jednom trenutku vratila, to je bila korona, vratila sam se u Srbiju i onda tražila posao, htjela sam nešto da promenim tada u životu, međutim vratila sam se u Dubai jer sam dobila jako dobru ponudu i ja sam i dalje u istoj školi sad. Super što si to pomenula, hajde da pređemo na taj deo koje sigurno sam da sad sve zanima. Ti radiš u Arbor School. Tako je. U Dubaju, koja se često predstavlja za jednu od greenest schools ovde. Šta sad to tačno znači u praksi? Kako izgleda, da li bi nam malo pojasnila kako izgleda to obrazovanje gde se fokus stavlja na prirodu, na ekologiju i na jednostavno jedan razvoj dece na holistički način? Izgleda jako lepo. Bilo je to nešto novo i za mene, moram da kažem, jer imam utisak da u Srbiji nemamo toliko razvijenu svest o tome, iako je naša priroda i bujnija i zemlja plodnija i sve drugačije, pa valjda i zbog toga se nekako ovde više fokusiraju na to, jer ovde ima peska, a Šejh Muhamed ipak ima tu neku viziju jeste da stvori Green Dubai i Arbor se nekako vodio time. Da, Arbor je mala škola, znači to je kompanija, Praxis kompanija se zove, koja ima samo jednu školu za sada i meni se to prvo jako svidelo, zato što
ima neki familijarni pristup, svi se osjećamo nekako jako intimno tamo i ima jednu jasnu ideju. To je prva škola koja je eco-sustainable ili eko-održiva škola i deca uče eco-literacy ili ti ekološku pismenost. Dobro. Tako se zove sam predmet od samog početka. Znači, ja radim sa FS1, što je u suštini 3 do 4 godine. Imaju deca i oni već tada imaju prve godine u toj školi imaju predmet koji se zove ekološka pismenost. Divno. Naravno, to je prilagođeno deci, oni uče kroz igru, ali imaju ga 2 puta nedeljno i zaista uče dosta o reciklaži, o tome kako se gaje biljke, kako voditi računa o prirodi. Imamo čak i poseban mali kurikulum koji je nekako uvrežen u naš EYFS i National Curriculum of England i moramo da pokrivamo stalno i standardne i ciljeve koji su vezani za ekologiju. Kad smo već kod tog rada sa decom, koliko je rad sa decom iz različitih kultura možda izazov ili čak i prednost? Kako ti to vidiš? Ja to vidim kao jedno uživanje. Mnogi to vide kao izazov koji je možda prevelik i to uglavnom takvo mišljenje sam uglavnom videla i primetila od ljudi iz Srbije, pošto sa njima nekako najviše komuniciram kad se vratim kući. Svi me pitaju, a kako ti sa toliko dece i odakle dolaze sva ta deca? Su to sve Arapi? Da, nisu sve Arapi. Ja radim u internacionalnoj školi, ali bude i tih slučajeva gde u arapskoj školi bude pretežno Arapa. Ima dosta arapske dece, ima dece iz Evrope, ima i naše dece sa Balkana, što je divno i onda kad se tako nešto zadesi, uglavnom traže mene, zato što deca iz naše zemlje uglavnom dolaze bez jezika, bez znanja engleskog, ali ne samo iz naše zemlje. Ja vrlo često imam decu koja dolaze iz različitih zemalja i koji su se, samo što su se preselili u Dubaji, ta deca dolaze u potpunom šoku i oni potpadaju pod kategoriju koja se zove EAL children, što znači English as an additional language children. I oni dobijaju naravno dodatnu podršku i pomoć, tako je, od škole. Zaista škola dosta daje važnost tome. Imamo i pomoć za decu sa specijalnim potrebama i to odeljenje nekako potpada pod to. Možda to ne bi trebalo tako da bude, ali ide se ka reformaciji toga. Ali zapravo izazov je koji je pozitivan, eto za mene, da odgovorim na tvoje pitanje. Super. Jako pozitivan, zato što i ja dosta jezika govorim i lingvistika me jako zanima i čak su oni probudili u meni interesovanje za bilingvizam, za multilingvizam i za multikulturalnost. Eto, super si to objasnila. A reci mi, šta te možda najviše iznenadilo u obrazovnom sistemu ovde? Pomenula se da nisi imala iskustvo u Srbiji, ali ako sagledaš samo ovo iskustvo ovde, da li postoji nešto što te najviše iznenadilo? Profesionalnost i proaktivnost, najviše. Ne prepušta se ništa slučaju. To me je jako iznenadilo i mislim, lepo si rekla, nisam nikad radila u školi u Srbiji i zaista ne mogu da govorim i ne želim da govorim o tome, ali nekako se situacija vidi i mentalitet je drugačiji. Znači, ja radim u pretežno britanskoj školi. Ja sam jedan od retkih učitelja koji dolazi sa Balkana. Ima nas dosta, ali smo više raštrkani. U mojoj školi sam zaista jedini učitelj, koji je sa Balkana, tako da morala sam nekako da sedim sa strane, da malo posmatram, da se uključujem u razgovore polako, jer kulturni šok je bio za mene kada sam krenula da radim u toj školi koja je pretežno britanska i svi imaju, svako ima neki svoj
svoju malu grupaciju tamo. Ali da odgovorim na tvoje pitanje, šta je bio moj šok? Da, profesionalnost koja mi jako odgovara i disciplina je na visokom nivou, disciplina kod dece, međutim tome se prilazi jako sistematično u stvari i proaktivno. Ako se desi, na primjer, neki mali problem koji bi možda izgledao jako onako minorno kod nas na Balkanu, dosta se pažnje daje tome, to mora da se zabeleži i vodi se evidencija o tome i pravi se plan kako bi se mogao veći neki problem prevenirati u budućnosti. To mi je fenomenalno, na primjer, bilo kada sam skapirala da je tako i inače to što u Srbiji smo jedna homogena sredina gde se pretežno priča srpski. Nema tog problema multikulturalnosti, nema većih problema. U nekim delovima Srbije da, ali u mnogim delovima Srbije ne baš toliko. I to što se tome pridaje važnost da svi jedni druge prihvatamo je bilo onako jako prijatno. Ako neko sa Balkana razmišlja da dođe u Dubaj i radi ovde kao učitelj, šta je prvo što treba da zna? Diploma, iskustvo, možda neke licence? Da, diploma je obavezna. Škole su različite i onda su različite i kvalifikacije koje su potrebne za škole, međutim, prilično su slične. Za britanske škole mogu da pričam, pošto ja radim u britanskoj školi. Kad kažem britanska škola, ne mislim da su svi pretežno Britanci, to često bude slučaj, ali to je britanski nacionalni kurikulum. Znači, britanski National Curriculum of England se primenjuje u toj školi. Za takve škole je potrebno imati ono što se kod nas zove osnovne studije ili bachelor's degree, koja je atestirana, diploma koja je atestirana sa fakulteta. Objasnit ću i o atestaciji kako se radi. A takođe potrebna je i kvalifikacija koju možemo dobiti i ovde, koja se zove PGCE, Postgraduate Certificate in Education, koja je master, ali ne baš master. Dobro. Da, radi se 2 studije koje su na master nivou i dobijaju se neki poeni koji su na master nivou, ali nije kompletan master, ili master in education. Koji se takođe, priznati su i naši masteri koji se u Srbiji rade. Sad, kako se radi atestacija? Ako ste završili fakultet u Srbiji, dokument se prevodi ili na arapski ili na engleski, najbolje je uvek na engleski prevesti. Onda se radi overa kod notara, posle toga se ide u Ministarstvo prosvete u Beogradu na overavanje, na atestaciju, ne na nostrifikaciju. Nostrifikacija se radi kada se studira u drugoj zemlji, a atestacija se radi kada želimo da radimo u drugoj zemlji. Posle Ministarstva prosvete se mora ovim redom, u Ministarstvo unutrašnjih poslova i nakon toga kada se dobije pečat, uvek se malo čeka nekoliko dana na te pečate. Na kraju se u Srbiji ide u ambasadu Ujedinjenih Arapskih Emirata i onda kad smo već u Emiratima, tu smo završili sa Srbijom, kad smo već u Emiratima, onda se ide u instituciju koju sam ja zaboravila kako se zove. Zaista. Ako želiš, napisat ćemo ispod. Ali svakako se mora overiti i ovde, ali u tome pomaže škola. Kad ste već dobili posao, jel? U tome pomaže škola. I to je taj neki poslednji jeste, to je poslednji korak u što se tiče diplome, da. A što se posle tiče procesa kada se dobije posao, moramo imati i nešto što se zove police clearance, ili ti uverenje o neosuđivanosti. Tako je. Tako je, da, jeste. Mislim da se čak tako i zove u Srbiji.
Tako da moramo da imamo to uverenje o neosuđivanosti iz Srbije i iz Emirata. Da, to je obavezno za nekoga ko radi u školi. Super si to objasnila, Milice. Hvala ti, verujem da će značiti dosta ljudima. Sad, ljude naravno zanima i finansijska strana. Ako govorimo okvirno, kakav je raspon plata u obrazovanju u Dubaju? Da li taj posao može da obezbedi stabilan i lep život ovde? Da. Odgovor je da. Kao što znate, učiteljske plate nisu visoke nigde. Znači, ako neko želi da bude bogat, on neće biti Nije učitelj. profesija za vas. On neće biti učitelj. Međutim, ima dosta prednosti što se tiče rada u prosveti i ovde i svuda u svetu. Znači, prvo, novac nije sve. Tako da ako imate volju da pomažete ljudima, da učite decu, da doprinesete svetu na taj način, to je posao za vas. I ako ste spremni da se žrtvujete, ako mislite da ćete dati sve od sebe, a da u nekim trenucima neće biti te neke novčane motivacije, hvala ti, to je posao za vas. Sad što se tiče plata, ovde se može živeti lepo sa učiteljskom platom, i zavisi gde radimo. Znači, ako radimo, na primjer, u language centrima, ja sam po profesiji profesor jezika i ja mogu da radim u language centrima. Ja sam izabrala da ne, jer sam krenula tim putem da sam u školi. Prvo sam krenula sa vrtićima i objasnit ću vam prvo kako ide sa vrtićima, jer drugačije language centri, škola, vrtići, drugačiji su uslovi. Što se tiče raspona plata u školi gde ja radim, negde su platne te liste transparentne, negde nisu, tako da čak ni mi to ne znamo tačno, jer se o tome, znate, već ne priča. Tako je. Ali tu se negde kreće zavisi sve od iskustva, kvalifikacija i nivoa jezika, škole i tako dalje, kakav budžet škola ima za to izdvojen. Od, rekla bih, 8 do 18.000 dirhama. Ako neko prima veću platu, neka se javi. Šalim se malo, ali da, tako se kreće plata koju mi primamo mesečno. Međutim, u to su uglavnom uključeni i neki benefiti. Super, to je bilo moje sljedeće pitanje. Hajde malo o benefitima. Viza mora da bude obezbeđena od strane škole, sem ako neko nije već sponzorisan od strane nekog drugog. Takođe, zdravstveno osiguranje. Htjela sam da kažem medical. Zdravstveno osiguranje je takođe uključeno u paket, privatno zdravstveno osiguranje, godišnja karta za let kući do najbližeg aerodroma u Srbiji, u zemlji iz koje smo, do prebivališta vašeg, jel? I accommodation ili stanovanje, jel? Smeštaj. Tako da, na primjer, ja, evo, živim u stanu koji obezbeđuje moja škola u Expo Village-u, ali imam i opciju da dobijem nadoknadu i da time sama rentiram svoj stan. Sad, ta nadoknada dolazi u različitim formatima, jel, u različitim brojevima. Dobro, to zvuči prilično fair. Da. Sada, Milice, ti si neko ko govori više jezika. Da li smatraš da je to možda bila neka prednost pri zapošljavanju? Mislim da jeste. Najveća prednost, rekla bih, da ne lažem sada, rekla bih je bilo to što sam završila taj postgraduate studies in education u Engleskoj, u Sunderlandu, jer to nekako uvek privlači pažnju poslodavcima koji rade u privatnoj školi, jer im to zvuči British. Da. Da, a to što govorim dobar engleski je bio dodatni plus. Sigurno. Da.
Znači, dobar engleski, neka kvalifikacija koja liči na britansku, koja vuče ka tome, to se uvek, nažalost, gleda. Nekako se to polako menja, ali znate kako, kad ima više kandidata, neko ko ima više kvaliteta koji se traže, prevagne uvek, jel? A to što govorim više jezika mi pomaže sada, više nego što mi je pomoglo pre nego što sam dobila posao. Znači, kada sam došla u internacionalnu školu, nekako su prepoznali to i dosta sam pomagala deci koja su se prilagođavala i to su sve mala deca jako sa kojim ja radim. To su 3-4 petogodišnjaci koji kad dođu i ne znaju taj jezik, uvek su i nekako slali ka meni da ih prilagodim. Tako da u tom nekom smislu mi je pomoglo, a i pomoglo mi i u komunikaciji s roditeljima dosta. Da, sigurno. Da. Jer s tim što, s obzirom da govorim italijanski, ja govorim i španski isto, mogu da razumem i portugalski, mogu malo da ga pričam, mogu onako da imam konverzacijicu na francuskom, to je već dosta, a i na arapskom, pomalo. Super. Pomalo. Da. Sad, što se tiče zapošljavanja, pomenula si native English speaker. Da. Koliko je bitno, koliko je važno biti native English speaker i da li uopšte ima prostora za naše ljude sa Balkana? Da, ima prostora, kao što vidite, ima prostora. Da, eto ti si super Da, ima primjer. prostora, ima dosta, kao što kažem, nisam ja jedina koja je ovde, koja je učitelj u internacionalnim školama, imam ja dosta drugarica, znamo se svi, koje rade ovde i iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije, iz Hrvatske i rade ruku pod ruku sa native English speakerima i jako lepo rade svoj posao, profesionalno. Mi smo jako posvećeni radnici ovde. Međutim, da, rekla sam da nekad se desi kada je velika konkurencija ili kada škola ima jako rigidna pravila da to prevagne i da neko ne dobije posao zbog toga. To se desi, naravno. Da, tako da svakako ako neko želi da dođe ovde, treba da radi na svom engleskom, na usavršavanju tog konverzacijskog engleskog i akademskog engleskog. Da, i onda je najbolje uraditi neke testove koje možemo i da priložimo. Uvijek je dobro priložiti neki dokument. Naprimjer, IELTS, academic level IELTS test ili TOEFL, ja mislim da je američki, jel? Američki. Tako da nešto tako priložiti, raditi na sebi, da se stvori ta fluentnost u jeziku je uvek dobro. Jer kod naših naroda mi svi lepo pričamo engleski, mi svi razumemo engleski. Učimo ga i u školi, to postane onako malo pasivno slušanje, jel? Onda ga učimo kroz filmove. Muziku, tako je. Znači, znamo, engleski je svuda oko nas. Čak i u Srbiji koja je vrlo srpska. Međutim, to ostane na nekoj pasivnoj formi. I onda vrlo često čujemo rečenicu ja razumem sve, ali ne mogu da pričam. Kad krenem da pričam, ne mogu da se setim. To je jako normalno. To je receptivna bilingvalnost se to zove. Znači, mi razumemo sve. Možemo i da kažemo, ali to je sve pasivno, u pasivnom vokabularu našem i onda samo to treba aktivirati. Znači, ako se vežba konverzacijski engleski ili bilo koji drugi jezik, ali u ovom slučaju engleski, mogu da se vrlo brzo stvore dobri rezultati. Super. Sad, Milice, voljela bih da pomenemo, ti si neko ko je aktivan u našoj zajednici, u crkvenom horu i veronauci također. To sad možda će nekim ljudima zvučati neverovatno, ali mi ovdje imamo našu srpsku pravoslavnu zajednicu. Da, hvala Bogu. Zahvaljujući našem ocu Prokopiju, možemo i da ga pozdravimo ovim putem ako bude gledao. Uvek. Kako je došlo do toga uopšte? Hajdemo nam malo reci o tome. Pre 3 godine sam
čula da postoji zajednica. Mislim da je bilo pre 3 godine, ne mogu da se setim tačno. Pa mislim da sada već 3, tako je. Već 3 godine, da, možda 3,5 godine, ne znam. Ne mogu da se setim više, vreme prolazi brzo. Ovde jako da, brzo. Lepo nam je jako pa nam brzo prolazi. Sam čula da imamo zajednicu, ali zajednica je već počela da se formira u to vreme. I otišla sam u crkvu na jednu liturgiju, bilo je prelepo. Bila sam očarana i mislim ono što je otac Prokopije izgradio ovde u ovoj našoj zajednici je zaista nešto magično. Usred pustinje, usred Dubaija koji nije pravoslavna zemlja, mi imamo našu malu zajednicu i blagosloveni smo i time, prvo time što je otac Prokopije uložio toliko truda, a drugo time što živimo u zemlji koja nam omogućava sve to. Crkva se nalazi u našem church kompleksu u Džebel Aliju, gde se nalaze inače sve crkve, one su sve tamo koncentrisane, čak se i hindu hram nalazi tamo. Mi možemo da izrazimo svoju religioznost i veru slobodno ovde. Ja u školi, na primjer, nosim religiozni nakit koji je ovde dozvoljen da se nosi i mislim da ne bih živela ovde da to nije tako. Ne zato što volim nakit, nego zato što... Jasno. Zato što smo svi utemeljeni u svojoj veri i želimo da je sa ponosom nosimo. Da, ja aktivna sam i u horu. Ja sam se bavila tradicionalnim srpskim pevanjem. Završila sam osnovnu muzičku za tradicionalno etno pevanje. I pevala sam i u ženskom duhovnom horu u Smederevu. I onda sam želela da iskoristim svoj talenat u našoj crkvi. Da doprinesem, da. Iako smo mi svi zauzeti, jako u toku nedelje i to bude nekad i onako neka dodatna aktivnost kad smo umorni, sve se može kad se hoće, a i da pomažemo i sa dečicom da i njih malo uputimo na pravi put. Kad smo već kod te teme, kako izgleda očuvati identitet u jednoj islamskoj zemlji poput Emirata, evo, i da li si ikada naišla možda na neke prepreke ili možda čak naprotiv i podršku sistema? Naprotiv, na podršku sistema sam naišla. Evo daću primer. Kada krene post, na primjer, ja vrlo otvoreno govorim o tome jer me pitaju, svi su jako zainteresovani za to i za našu veru i za našu kulturu, jer ja sam tamo jedina u školi koja nije iz Engleske ili iz Irske. Da, ili iz Škotske. Tako da sve ljude uglavnom zanima to. I samim tim, pošto je, na primjer, kad je Ramazan ovde, dosta se prilagođava naš način života tome. Oni vrlo često i mene pitaju da li je okej da jedu pored mene, da li je okej da bilo šta što nije uključeno u post oni rade, naravno da je u redu, ali samim tim što neko želi da pruži podršku, znači mnogo. Da, ja takvu podršku, na primjer, nisam čak našla ni u okruženju u Srbiji. Ne znam da se slažeš sa mnom, ali vrlo često se i to desi. Tako da sam naišla više na podršku ovde. Znam čak i zašto se to dešava, a to je zato što smo svi od nekud i želimo da se svako osjeća dobro. Svako ima neku potrebu. Znate? Znači, kad čak i ljudi iz zapadnih zemalja koji nisu toliko utemeljeni u svojim nekim religioznoj praksi, i oni imaju neke svoje potrebe koje opet Dubai želi da podrži i da izađe u susret. Tako da svakog kad pita where are you from, želi da sazna nešto o njemu, želi da se taj neko osjeća dobro pored njega. Tako da ja se lepo osjećam ovde, ali moram da kažem da se lepo osjećam i zbog toga, zato što imamo kontakt sa našim ljudima, redovno idemo u crkvu, posvećujemo liturgiju
I ta neka praksa je isto održiva ovde. Baš je lepo to začuti. Sad, kad smo već isto kod toga, znam da radiš i radionice sa roditeljima na očuvanju maternjeg jezika sa decom koja odrastaju u inostranstvu. Ne. Koliko je realan taj problem i šta roditelji mogu konkretno da urade kako bi deca ostala jednostavno povezana sa svojim jezikom i uopšte identitetom? Da, to jeste prilično velika onako tema. Mogli bismo poseban podcast za to da napravimo, šalim se. Da, radim često radionice u mojoj školi. Radila sam čak i webinar sad skoro o tome za roditelje i za učitelje, o tome kako da se učenje prilagodi i učenje u školi, a i kod kuće, tome da deca dolaze iz različitih kultura i jednostavno imaju različite jezike. I najviše obraćam pažnju na to kako da se sačuva maternji jezik. Zašto? Zato što se onaj drugi problem kako naučiti engleski, kako nekako se ubaciti, uklopiti u ceo sistem koji je vrlo English dominated, je prilično lako rešiv, pogotovo kad se radi o maloj deci. Znači, mala deca kada su u periodu do 7. godine života su u tom nekom kritičnom periodu razvoja gde se njihov mozak se ponaša kao sunđer. Znači, oni sve upijaju, oni se vrlo lepo prilagode, međutim, vrlo često se desi, to je najčešći slučaj, da izgube taj neki deo sebe. Mm-hmm. Čak i ako se u njihovoj kući govori taj maternji jezik često, taj input jezika maternjeg i engleskog bude jako nejednak. Mm-hmm. Neko bi pomislio, ok, kod kuće se govori srpski, recimo. U školi se govori engleski. To je već jednako. Ne, kontekst nije jednak. Zato što prvo u školi se engleski vidi kao akademski jezik. Znači, oni uče content, oni uče gradivo na tom jeziku. Samim tim se on diže na neku višu lestvicu kod dece i deca ga smatraju ozbiljnijim. A onaj maternji pada. Znači, da li je to srpski, da li je bilo koji drugi, nije bitno. Druga stvar, engleski nije samo u školi. Engleski je i u supermarketu, engleski je na igralištu, u parku gde deca dosta provode vremena, u igraonicama, na rođendanima i normalno je da se jezik vrlo brzo izgubi. To se u lingvistici zove povlačenje maternjeg jezika i to je nešto što ja sam se bacila na proučavanje toga i želim da malo dublje uđem u taj problem i čak radim na tome da u svojoj školi dam fokus tome više, da se EAL children, što je u suštini English is the second language, English is an additional language children, deca koja uče engleski kao dodatni jezik, ne fokusiraju toliko na učenje engleskog koliko na očuvanje maternjeg jezika. Jer se ovo drugo dešava spontano, najviše kod ove male dece. A ako stavimo na stranu maternji jezik, što roditelji vrlo često rade, onda znamo šta će da se desi. Vrlo je prosta matematika šta se tu desi. Smanji se input jednog jezika i onda se ovaj drugi povuče i preuzme. Mozak jednostavno se prilagođava tom nekom lakšem zadatku, što je engleski, svuda je oko tebe. A reci mi, da li onda primećuješ razliku možda kod dece koje su ovde odrasle ili možda čak ovde rođena i kod onih koji dođu kasnije u nekom kasnijem uzrastu? Da. Zavisi ne samo to, da i to, ali i u kasnijem uzrastu, to je ključna reč. Kada deca dođu u kasnijem uzrastu, onda je taj već kritični period već prošao. Znači, njihov mozak je već dosta tog maternjeg jezika utvrdio
Znači, sintaksa je kompleksnija i rečenice su kompleksnije i utvrđen je dosta taj jezik i onda dete treba, kada mozak više nema tu fleksibilnost toliko, da se prilagodi tom nekom drugom jeziku. To je teže. Što je mlađe dete, to je bolje. Znači, ne treba čekati da dete krene formalno obrazovanje u Srbiji da bi se došlo ovde, ako se planira dolazak. Da. Bolje je pre toga doći, ali takođe napraviti dobar plan, čak sa učiteljem i sa školom, o tome kako da se zadrži maternji jezik. Super si to objasnila. Evo i mislim da je danas, ispravim ako ne grešim, dan očuvanja maternjeg jezika. Tako je. International Mother Tongue Day. Mother Tongue Day. Da. Reci mi, da li postoji nešto možda što te deca najviše nauče? Jer često čujemo i često kažu da koliko god mi učimo decu, isto toliko i mi učimo od njih. Da li je to istina? Jeste. Ja učim stalno od njih. Ja i dalje učim od njih. To je forever learning. Uče me, autentičnosti me uče. Vrlo dobro. Da, jer kad god sam došla u učionicu, sa svojim nekim, donela sve neke svoje probleme u učionicu, to se odmah vidi. Vrlo često moje koleginice dođu u učionicu i kažu, Bože, ne znam šta im je danas. Ja zaista ne znam šta im je danas, baš su ne valjali. I onda kad sednemo i da razgovaramo, pa mi nešto nismo dobro danas. Ili se tebi nešto desilo kod kuće, ili si se ti nešto unervozila oko nekog drugog administrativnog posla, ima ga dosta u školi. I mi smo taj stres doneli, to deca osjećaju. Tome me uče. Ono što sam ja krenula da primenjujem kada tako donesem svoje probleme u učionicu, a ljudi smo, naravno da će se to desiti, kao što i roditelji isto donesu neke svoje poslovne probleme kući, jeste da sednem i razgovaram s decom, povežem se sa njima. Mi sedimo na podu vrlo često, imamo taj circle time. Aha. To je u suštini kao zabavište. Oni su mala deca jako. I onda sednem i kažem im, Miss Milica is a little bit sad today. I've had a lot of work. Kada se tako otvori rečima deci, oni krenu da se otvaraju i oni krenu da budu autentični i pokažu dosta saosećanja prema tebi. Znači, ako tako pristupimo deci kao ljudima, oni tako pristupaju nama. Takođe, uče nas, naravno, strpljenju, jer svako je priča za sebe i onda moramo da se prilagođavamo tome vrlo često. A reci mi, Milice, šta ti se danas najviše dopada u tvom životu u Dubaju? Recimo, možda nešto što uopšte nisi očekivala kada si došla ovde? Da li postoji? Nema toga što nisam očekivala. Ja sam bukvalno došla bez ikakvih očekivanja. Bez niti koliko ću ostati, niti šta će se ovde desiti, niti šta će biti, a tako je nekad i najbolje. Valjda s tim mindsetom dođemo kada smo mlađi. Ja sam došla ovde kada sam imala 23 godine i onda nekako dođemo, pa šta se desi se. Jel? Međutim, ono što možda nisam očekivala jeste da ću imati dosta bliskih prijatelja. Da, imam puno prijatelja i kad kaže neko imam puno prijatelja, kažu kako možeš da imaš puno prijatelja, imaš više od 30 godina, to nije moguće. Meni je moguće. Valjda zato što živimo u tako nekoj zajednici koja je internacionalna i svi su od nekod. Prvo pitanje je uvek where are you from? Znači, ako se ljudima priđe tako, prijateljstva se vrlo dobro i vrlo jako, vrlo brzo u stvari stvore. Tako da, eto, nisam očekivala da ću imati puno prijatelja ovde. Baš su mi nedostajali i dalje mi nedostaju prijatelji iz Srbije. A da li onda, pomenula si prijatelje, da li onda možeš da kažeš da sebe vidiš ovde dugoročno ili ipak postoji možda neka želja za povratak u Srbiju? Pa, zaista ne znam. Ovde ima dosta prostora za profesionalni razvoj, što je sada trenutno meni prioritet u ovom delu života, u ovoj fazi života u stvari.
Ali da, postoji. Da, postoji. I ne kažem to samo da bi ovo moja mama čula, zato što ona želi da se vratim. Pozdravi za mamu. Da, pozdravi za mamu, naravno. Nego da, zaista postoji iz razloga da imam tu želju neku da donesem svoje znanje i ono što sam naučila u svetu u svoju zemlju. Mislim da je to nekako svima nama želja na kraju. Sad, kad ko stigne i u kom delu svog života i svog nekog puta. Međutim, da, u jednom trenutku sigurno da. Milice, za sam kraj, kada pogledaš sve zajedno, decu, veru, zajednicu, posao, šta ti onako daje najviše osjećaj smisla ovde? Veliki smisao mi daje to što imamo zajednicu u crkvi. To me je zadržalo u jednom trenutku ovde kad sam se premišljala. Svakako to na prvom mestu, a drugo, prijatelji koje ovde imam, sigurnost, osjećam se sigurno, osjećam se podržano od strane svoje škole u ovom trenutku, jer to je sve vrlo promenljivo. I to što živim u jednoj sredini koja mi omogućava da istražujem tu multikulturalnost i multilingvizam, što mislim da ne bih imala prilike da istražujem iskustveno u Srbiji, tako da želim i mislim da ću ostati još neko vreme ovde čisto da imam još više iskustva u tome i kad budem bila spremna, sigurno će to negde otići put Srbije. Baš lepo. Milice, hvala ti na ovom razgovoru. Mislim da smo danas otvorili jednu temu kojoj se često ne govore, a to je koliko je važno imati ljude koji kroz zajednicu i obrazovanje pomažu da se očuva identitet i prave vrednosti, čak i hiljadama kilometara daleko od kuće. Da. Hvala i tebi puno i želim ti puno sreće sa podcastom. Ovo što radiš je zaista fenomenalno i dosta pomaže ljudima u Srbiji, tako da nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Hvala ti puno. Hvala ti, Milice. Hvala i vama što ste gledali. Ako vam se epizoda dopala, zapratite kanal i podelite sa nekim kome bi ova priča mogla da znači. Vidimo se u sljedećoj epizodi sa novom pričom iz Dubaija.